mislim, ja ne ističem, jednostavno to sam ja, vodim takav život i ne znam sad zašto bi to nekome smetalo. Ja stvarno želim sreću svima da i oni imaju takav život i dosta pomažem ljudima, ali jednostavno uvek imate neke hejtere koji su neostvareni u životu, koji samo gledaju tuđe živote, komentarišu i nekako ne gledaju svoj život i da li će oni uspeti. To su te neostvarene osobe koje jednostavno ne bih da komentarišem sada. Dobro, apsolutno. Da li si zadovoljna uspehom pesme Balerina? Jako sam zadovoljna sa Balerinom, pogotovo i spotom, jer je onako baš bio umetnički, glamurozan, puno lepih devojaka u njemu i baš onako divno leto.